Ćao i dobrodošli u moj novi video. Na početku samo da vam kažem, nadam se da vam ne smeta zvuk košenja i zalivanja, zato što komšije koji žive na prizemlju moje zgrade i sređuju baštu, tako da to vam je što vam je. A ja snimam na terasi, tako da se nadam da se neće mešati zvuk. Uglavnom, danas sam htela sa vama da pričam o mojim highlighterima i bronzerima. Prosto nemam previše proizvoda da bih pravila odvojen video, a ovako mislim da ću obuhvatiti sve proizvode koje sam htela. Pošto sam bila na no buy režimu, stvarno sam lepo prolazila kroz svoju kolekciju i zaključila sam zaista da sve proizvode koje imam ovog tipa ih mnogo, mnogo volim i zaista su sjajni. Neki su malo pristupačniji, neki su malo skuplji, podijelit ću sa vama neka moja mišljenja i iskustva i daću eto neke prijedloge. Ja nekako mislim da bilo je potrebno vrijeme dok sam ja zapravo došla do stvarno dobrih bronzera i dok sam ja shvatila šta volim. Prvo uzmimo u obzir da sam ja većinu godine jako bleda, kao što je to primjer sada, da sam jako svetle puti i da uglavnom mrzim da bronzeri na meni izgledaju narandžasto, blatnjavo i neuredno, tako da je bio potreban jedan proces dok ja nisam našla proizvode koji mi zaista, zaista odgovaraju. Nekako isto i sa highlighterima, u smislu što highlighteri obično vuku na zlatno, tako nešto tamno i onda to na mom tijenu izgleda previše napadno, ali uspjela sam da pronađem zaista proizvode kojima verujem i koji su mi zaista fantastični. Tako da krenut ću odmah, počet ću sa bronzerima i onda ću preći ka highlighterima. Idem redom kako šta dohvatim, nema neka posebna priča. Prvi ovaj i najveći bronzer ikada, šalim se, ovo je Kiko bronzer koji sam ja kupila u Milanu davno, 2000... Kad sam ga kupila? 2019. Da, 2019. ja mislim. Ili možda i pre, ne znam. Jako dugo ga imam. S tim da je on meni jedno, bukvalno, zbog roka i sve u roku je, nego sam ga ja počela da ga koristim bukvalno godinu i po dana nakon što sam ga kupila otprilike. Tako nešto je bilo. Uglavnom, Kiko je sada dostupan kod nas, tako da pratite njihove prolećine i letnje kolekcije, oni obično leti imaju ove ogromne bronzere koji su stvarno pristupačni i baš se isplate. Ja sam ovaj bronzer možda platila između 5 i 7 eura, čini mi se, ispod 10 je bio sigurno, tako da se stvarno isplati jer ima, sad ću da vidim koliko, 15 grama, tako da je stvarno ogroman proizvod. Izgleda ovako, da li vam znači linije, neka Jelly Jungle, sad ja ne znam da li oni to ponavljaju, 01 Beach Stone. Ovako izgleda, sviđa mi se što je ovo onaj bronzer koji vam utople lice, a nije narandžast i nije blatnjav. Pritom je puterast, jer ne znam koliko vidite ovdje na mom prstu, ali ne trusi se ni malo. I to je ono što je meni fantastično. On je malo topli bronzer, njega uvek koristim leti, ne koristim ga zimi, jer nema narandžastu boju, ali je topliji od ovih ostalih. Tako da ga ja koristim uglavnom leti, nema nikakve šljokice, potpuno je mat, tako da je super, možete ga kombinujete sa raznoraznim proizvodima i stvarno ga mnogo volim, nepotrošiv je, doslovno je nepotrošiv i mnogo lepo se stapa sa kožom, izuzetno se blenda, ima tu puterastu teksturu, tako da ne lepi se onako za suve dijelove, neće isteći buguljice ili neke sitne nepravilnosti koje imate na tom dijelu. Ja inače ne koristim proizvod, na primjer, za konturisanje, ja volim bronzerom da malo definišem lice, da ga utoplim i to je to, da to bude jedan proizvod i uglavnom biram bronzere koji tako lepo blendaju, nekako su tih, kako bih to rekla, prozračnih tekstura, da su pigmentovani, a da nisu prejaki i da se nekako sve to lepo stopi. Tako da to su bronzeri koje ja najviše koristim, ovaj mi je leti divan. Sljedeći proizvod je isto bronzer koji koristim samo leti, zato što je jako taman, iako ovo najsvetliji. U pitanju je Max Factorov Bronzing Powder, malo se izgulio. Nijanse 01 Golden, on ima 21 gram, tako da je baš ogroman i cena mu je negde tako oko 1000-1500 dinara, često budu nekim setovima ili nekim sniženjima, tako da može to i za manje da se pronađe. Uglavnom, on izgleda ovako, ovo je najsvetliji, ali vidite vi koliko je ovo tamno, i on ima zlatne čestice, ali baš zlatne čestice. Ovako izgleda i dosta je tamniji i baš se te čestice onako vide na suncu i meni je to super. Evo ga ovdje, ali vidite koliko on tamniji, na primjer, od ovog Kikovog bronzera. Tako da ja njega koristim isključivo leti i kad malo potamnim, jer onako on je super za onaj sun-kissed look, znači nešto malo noćima, onako šljokice,
prozračno, sve sjajno. I tako neke stvari, znači to je nešto što ja leti volim i meni je asocijacija na leto šljokice, bronzane nijanse, tako neki diskretan make-up, tako nešto ja to volim. Tako da ovo mi je odlično za leto, ali ga stvarno ne koristim toliko često jer rijetko kada potamnim dovoljno da bih mogla da ga koristim, ali ako ste tamni puti, ovaj bronzer će biti predobar. Znam dosta devojka koje ga koriste, a vrlo su svetle i ne sviđa mi se kako to izgleda na njima, jer nekako na svetlo, baš svetle koži može da vuče na narandžasto, a ako se malo tamnije, onda izgleda stvarno prelepo i nepotrošena stvar, zaista mislim. Baš ne možete da ga potrošite. E sad, ovo je meni najlepši bronzer ikada. Prošle godine sam čula za njega kod Tanjice BB. Ona, njoj stvarno verujem zato što ona proizvode takve koristi kakve ja volim. I ona je uporedila ovaj bronzer sa Hourglassovim bronzerom. Ja mislim, to je taj, na primjer, Charlotte Tilbury. To su ti brendovi tako prozračni, te tako kremaste teksture koje se tako sve se stopi, onako porcelanski izgled i tako dalje. Samo što ovaj bronzer je jako lep, onako ima marble dizajn, ali se meni polupa pa sam ga represovala. Uglavnom, Catrice Sun Lover Glow. Moj je 010 Sun Kiss Bronze, mislim da ima još jedan nijans, ljudi. Ja ne znam, ovaj bronzer koji mogu koristiti preko cijele godine, on ima sjajne čestice, ali to nisu konkretne šljokice kao ovo Max Factorovom, nego su te čestice koje onako na suncu i na svetlosti se tako lepo prelamaju, daju neki sjaj, znači lice vam deluje toliko sveže, odmorno, kao, ne znam šta da vam se desilo, kao neki mega tretman da ste imali, znači ja se osjećam 10 puta lepše kad stavim ovaj bronzer, ako je to moguće od bronzera, eto. Pritom je vrlo povoljan, mislim da je nekde oko 500 dinara i imate, sad ćemo da vidimo koliko grama, 8 grama. Fantastičan je, tekstura je tako kremasta, ne mrvi se uopšte. Evo ga ovdje, divan je. Evo ovdje, sad ne znam da li ga vidite. Malo više sam onako stavila da bih nekako mogla da vam ovaj dočaram boju, ali uglavnom koža vam deluje tako blistavo i mnogo dobar za svjetle devojke. Znači ako ste svjetle, stvarno možete ga koristiti bez ikakvog problema. Ja ga koristim toko cijele godine jer se tako nekako lepo stopi, da nije onako linija bronzera sama za sebe, već se uklopi u cijelu priču. Obožavam ga. Znači obožavam ga i ne mogu dovoljno da vam ga nahvalim. I još jedan favorit koji možete naći kod nas. Zaboravila sam kako se zove parfimerija. U prolazu kod Meka na Terazijama. Tako da možete ga naći kod nas. Ja sam ga poručila sa iHerba davno. U pitanju je Physician Form Butter Bronzer. Najhvaljeni bronzer mislim ikada. Miris. Znači, on miriše na pina koladu. Znači, hoćete kokos, neko mleko, ananas, neku predivnoću. Mnogo, mnogo, mnogo mi se sviđa. I predivan je. Ovo je odličan bronzer za svjetle devojke, zato što ide tako na sivkasto i tako je nekako dosta prirodan. Imate razne nijanse i to je ono što mi se dopada. Stvarno ima jako lep izbor boje. Ima 11 grama. Ja se ne sjećam koliko sam ga na iHerbu platila, ali oko između 1000 i 1500 dinara otprilike, tako nešto. Moja nijansa je light bronze 6675, ako vam to nešto, ups. Znači, ovdje dole ima ogledalo i neki aplikator koji ne znam kako bih koristila, tako da ga nikad nisam ni koristila. Uglavnom, prelep je. Sviđa mi se ovaj dizajn, zato što je tako kao neki pesak i neki talas i divan, divan, puterasta forma. Znači, divan, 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 svetao, lep, utopli vas, daje vam onako senke lepe na licu, a ne da izgledate prljavo. Evo, ovdje ćemo ga staviti, ne znam koliko vidite, baš se dobro onako stapa sa kožom, miris savršen je. Leti ga uglavnom ne koristim toliko jer mi baš bude svetao, ali zimi mi je fantazija i uglavnom njega najviše koristim u ovom nekom periodu. Divan je i žao mi je da ga potrošim, ali ako ga potrošim gubit ću ga ponovo sigurno, ali kažem žao mi. Ne znam, ja imam tako problem da proizvode koje mnogo volim, meni je žao da ih trošim. Do nekog trenutka i kao koristim, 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 jedan bude žao. Ok, ovaj proizvod koji je između i bronzer i highlighter, u pitanju je Lumsov Marbleized Bronze. Tako se zove, ovaj najhvaljeniji proizvod, ja mislim Lumsov ikada i mislim da ste ga svi vjerovatno već probali, ali ne mogu da ga ne pomenem. Moja nijansa je 02 Amber, predivan je, prvo kako izgleda, ima 9 grama i ja mislim da on tako oko 500 dinara. Ja bukvalno prvi put kada sam ovo vidjela, mi je bukvalno bilo kao, je li moguće da ovo drogerijski proizvod i da toliko košta jer je prekvalitetan. Ovaj svetli deo je onako beo, bukvalno kao highlighter. Ovo je bronzer. E sada, meni je ovo mnogo tamno u ovom trenutku. Znači, ovo je meni letnji proizvod, ovdje između. Obožavam ga,
Sad ćemo snimati preko ovih nema veze. Evo ovdje, malo me svetlo zeza. Pa nisam sigurna uopšte da li bi to ovdje sam stavila, ali nešto to ni ne vidi ovako na kameri. Nije ni bitno, uglavnom. Predivan proizvod. Možete koristiti samo bijeli deo, samo brown deo. Bukvalno gledajte, zavisi šta vam se više dopada. Svaki ima drugačiji dizajn. Tako da gledajte šta vam više odgovara. Ja sam gledala da ima više ovih bijelih momenta jer mi to više kao treba. Izuzetno pigmentovan, mnogo lepo se stapa sa kožom. Ali highlighteri imate sada različite teksture. Imaju highlighteri koji su onako kao neki toperi. Onako su dosta prozrači i oni baš agresivni. Onako sa šljokicama i tako dalje. Ova je jak, baš jak highlighter i treba jako malo i da ga lepo stopite. I nekako mi je, leti mi je ok, ali u nekom tako zimskom periodu više mi je za neke večernje prilike ili tako nešto, nije mi baš za svaki dan, prosto na meni mi je previše agresivan, a ja svaki dan volim nekako da je to malo subtilnije, ali kažem, proizvod koji stvarno volim isto, i ovo nikad neću, znači ovo moju šminku nikad neću potrošiti i da se pomirimo mi sa tim. Ok, sljedeći highlighter je ovaj Revolutionova highlighter, ljudi, ovo je oko 550 dinara, toliko je dobar, mislim da se zove, piše ovako, highlighter reload, dare to divulg. Ne znam da li ima još neka nijansa ili bila samo ova jedna, ima 10 grama, prelep je, dizajn, molim vas, dizajn, boja je toliko unikatna, boja je nešto između roze, sive i zlatne i nude i nešto tako, baš je unikatan. Evo ga ovdje. Ludački se sija i on ima tu teksturu da se tako lijepo stapa. Znači da je tako nekako prozračan i da lice onako izgleda mokro. Da to nisu konkretne šljokice, nego onako lice zaista izgleda mokro. Mnogo mi se sviđa, volim da ga koristim i uglovima očiju ili umjesto senke nekada. Za taj neki monohrom look predivan je. I cijena i kvalitet neuporedivo, bukvalno neuporedivo. Sljedeći je moj favorit. Ovo vam je za mene iskreno najlepši highlighter, jer ovo nešto što ja volim i što je meni za svaki dan fantastično, a prepigmentovani i nepotrošivi je, u pitanju je Mary Luminizer, The Balm. Ja ne znam šta se s tim brendom desilo, da li oni dalje postoje ili ne postoje, znam da su prije bili u Liliju, više mislim da ih nema. Ja sam ovo kupila u Rumuniji, mislim kada sam bila, jer je bio dosta jeftiniji, u Douglasu sam guzala jer je bio mnogo jeftiniji nego kod nas, jer je kod nas bio mislim nekako oko 3.500 otprilike. Ovako izgleda, savršen je, znači zlatkast, nude, ima malo i nečeg sivog, nije previše topo i nije previše hlade, nekako je divan i najlepšu teksturu moguće ima. On je malo praškast, to je tačno, ali je onako dosta tanka ta njegova formula i mnogo lijepo izgleda na koži, opet vam daje taj efekt mokre kože i to je ono što se meni dopada, obožavam ga, bukvalno najljepša nijansa ikada, ja ga imam baš dugo i kao što vidite nepotrošiv je. Kao što smo zaključili s većinom ovih proizvoda, stvarno je mnogo, mnogo dobar, mnogo ga volim i mislim da nikad neću prestati ga koristim, zaista fantastičan. Ako ga više nema na tržištu, neću ga potrošiti nikad, dok se ne pokvari. I za kraj imam Anastasin Glow Kit, ovaj high-end proizvod. Kod nas mislim da je negdje oko 7000, čini mi se, ali kada pogledate dobijete 4 highlightera koji imaju po 7,5 grama. Mislim da se stvarno isplati. Nekako imate i onaj brown varijantu gdje su meni lepše boje, ali su previše tamne za mene, tako da sam shvatila da mi je ta paleta neupotrebljiva. Ja sam ovu paletu uzela sa Beauty Bay-a, bio je za Black Friday neka akcija i platila si možda 25 eura ili 30, tako nešto mnogo jeftinije nego što je kod nas, ali često se fora imati neka sniženja i akcije pa ono pratiti situaciju. Meni se ovo stvarno, stvarno isplati i mislim da kupite ovo i mirni ste. Prosto imate razne opcije, Anastasijine formula, Anastasijina je predivna. Njena formula je onako malo jača. I nekako su malo, to su oni highlighteri koji ne možete samo da nanesete ovako jednim potezom jer ništa ne izgleda dobro, nego su oni fine čestice koje morate da polirate da bi se one sijele, znači nekoliko puta onako četkicom lagano da prelazite da bi te sjajne čestice izašle na površinu i da bi se to stopilo sa kožom. Obožavam ga. Inače, ne znam koliko vi vidite, ali mislim da se vidi ovo ovdje tamnije, prosto mi su ulje za kosu po paleti sa spojne strane, ali sva sreća, highlighterima nije ništa. Jedan highlighter ovdje je ovaj represovan zato što su ga na carini malo šutirali pa se malo slupao. Iako bio jako lepo upakovan, ali naša carina. I ovo mi je tada otpadeo, ali nema veze. Uglavnom,
Sviđa mi se što ovi panovi mogu da se izvade, tako da možete da menjate ili meni je to super opcija, na primjer te drugarice, uzmete jedno ovu paletu, jedno onu brown i onda izmenjate što vam se dopada. Ili posle da bi dopunili, mislim da je to super stvar. Vrlo su unikatni, mnogo su lepi i meni je samo žao što, na primjer, najlepši od njih mi je ovaj. Je meni previše taman ovako ovom, ne još letnjem periodu. Idemo redom. Kod nje, šta mi se najviše dopada? To što svaki ovaj highlighter nema jednu boju, nego ima jednu boju pocije na nešto drugo. I toliko su zanimljive kombinacije. Ne znam, stvarno nisam videla takve highlightere. Ja bih voljela da probam Diorov highlighter. Mnogo bih voljela. Fenty i Jeffree Starove. One kao topere. To mi onako baš, tako da bih voljela svoju kolekciju do plemenima, da mi ne treba, jer realno imam previše, ali šta ćete, bolest. Uglavnom, ovaj prvi marshmallow je beo, pa ima ocjene žuto, jako je zanimljiv, znači moji prsti su sad skroz umazani. Ovaj gumdrop, ja ne znam, on je brown i toliko roze ovako ima u sebi, predobre su kombinacije, znači toliko su unikatne boje, a opet na koži su kao mnogo zanimljivi, ali ne nešto previše agresivni, kao bože što ova devojka ima, neka buba leti oko mene, okej. Ali, kažem, interesantni su, kao nisu svakodnevni, imaju tako malo onako, začin. Bater, kako se zoveš? Bater, škot, ne znam. Uglavnom, on je onako zlatna. Znači zlatna, ali ona najlepša moguća, što niti na žutu, nego onako na neku bronzu. Ova meni je najlepša zlatna ikada. I ovaj Starburst, on je onako rozikast, ali nekako nježan i suptilan. Evo ga ovde. Moji svočevi su stvarno predivni. Kažem, jako su unikatne. Anastasijina formula je predivna, ali su boje baš unikatne. Probat ću ovako. Ne znam koliko možete da vidite. Znači, boje su ludačke. Ludačke, stvarno. I baš su nekako, kažem, unikatni. To mi se sviđa. Nije nešto što kao možete da nađete kod drugih brendova. Jednostavno nisam viđala ovakve boje. Eto ga, prošla sam kroz cijelu moju kolekciju. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Pišite mi obavezno koji su vaši favoriti, koje vi bronzere i highlightere volite. To bih baš voljela da čujem. I da li su nam neki favoriti isti. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sledećem videu. Ćao se!